proteklih dana u prodavnicama su poskupeli ulje, šećer, sirevi, masline. Kod pojedinih proizvoda poskupljenja su mala, tek koji dinar, ali je šećer poskupeo za desetak dinara ili više od 10%, a litar ulja skuplji je za 20%. Đorđe Bugarin iz Privredne komore Vojvodine kaže da su poskupljenja neosnovana. Osnovano. To poskupljenje može se objasniti na dva načina. Jedan način je da se praktično koristi monopolski položaj postojećih uljara i trgovačkih lanaca da bukvalno plasiraju ulje na tržište iz domaće proizvodnje po mnogo većim cenama nego što je to ekonomski prihvatljivo. I sa druge strane, to se može objasniti činjenicom da ove godine imamo značajno manje površine pod suncokretom i da se sada već na zeleno nudi da se suncokret plati 40 dinara za 1 kilogram avansno. Bila je negde oko 103 dinara, sad vidim da je baš za nekih 20-ak dinara poskupelo. Pa ništa, pošto mi imamo ovako male plate, ja mislim da nije samo ulje poskupelo, nego mnogo toga. Da i ovako nam je tanak kućni budžet, a sad kako ćemo, šta ćemo, ide školska godina, pa vidjet ćemo. Pa nije dobar. Nije dobro? Ne. Koliko će to da utiče na vaš kućni budžet? Pa koliko je bio, bio je dobar, a sad šta je poskupio, nije dobar. Rast cena zabeležen je i na zelenim pijacama. Poskupili su paradajz, paprika, babura, bela zelen, jaja. Do poskupljenja je došlo zbog dugotrajnog sušnog perioda sa visokim temperaturama, ali i zbog veće potražnje za proizvodima. Po kojoj ceni imate breskve? Imamo od 120 do 50. A zašto su poskupele? Potražnja, Rusi kupuju. A suša? Pa suša je odradila svoje, ali dobre su još uvek. Trenutno cena jaja je 10 dinara kod mene, jaje od par dana, sveže, kvalitetno, ukusno. Jel ih imate po klasama recimo? Nemamo po klasama, to je, jaja su izmešana, kako je koka snese, tako i stavljamo kartone. Koliko košta paradajz danas? 50 dinara. A prošlog četvrtka koštao je? 40-30 za kuvanje. Zašto je došlo do poskupljenja? Pa nema ga da vam kažem, a traži se sad malo i za kuvanje i onda to je razlog. Znači suša i potražnja? Da, to je to. Je li je blago povećana cena i paprikama? Pa malo, malo. Nije, ima paprike, paprika je cena, mislim, kao i prošle četvrtak. Imate i boraniju? Boranija je 120. Prilično skupa? Pa nije, suša i onda nema. Iako sa tankim novčanicima, kupci imaju razumevanja za poskupljenja. Sve to normalno. U godini koja je izgorila sve, nema proizvoda i odmah cena skače. To je normalno, to je ekonomski. Narod nema para, bez parica je, ljudi žive, neko nema kilu hleba, zašto da kupi, šta da vam kažem, težak je jako život. A i mora biti sve skuplje kad nam je tako, kako nam je suša je udarila, ništa nema. Ja imam recimo zasađene tikvice, samo su cvetale i nisu uopšte rodile. Paprika i paradajz, sve je to otišlo, bilo 30 dinara, sad je 60, paprika 80. Jel znate razlog zašto je poskupelo? Pa ne, ko bi to znao? Da li će trajnije doći do promjena cena ili neće, vidjet će se, ali je sasvim izvesno da potrošači prilikom kupovine moraju da izdvoje više novca u odnosu na prošlu godinu. S obzirom na kupovnu moć građana, teško da će biti prostora da se cene dodatno povećaju. Minimalna zarada koju građani primaju nije dovoljna da pokrije troškove potrošačke korpe u iznosu od 67.000 dinara. Možda će proizvodi i poskupeti, ali je veliko pitanje da li će se kupovati, jer roba se prodaje dok ima ko da je kupi. Bolje mi je da prodam nego da nosim na kvantaš.